Ljudi, danas pokušavamo da preživimo magcu, ali na svaki 10 sekundi lava se diže i hoće da nas ubije, tako da vidimo koliko možda preživimo. Ajde, da počnemo, okej. Imamo ovdje lepo dugmete, samo kliknemo, BOOM! I, okej, stvorili smo survival, e sad o čemu se radi, bukvalno na svaki 10 sekundi lava ima da raste za jedan blok, ali kreće od skroz dole, tako da imamo malo vremena da preživimo i ako možda napravimo neku kućicu, to bi bilo cool, to bi bilo jako cool u stvari. Okej, ajmo prvo da idemo cepimo malo drvo, mi tamo svinče, okej, da je trebao da ubijemo tu svinju odmah da pokupimo malo hrane, jer nemamo dakle drugo da pokupimo hrane, jer nemamo ništa, e da, naravno ima ovdje okolo blokovi koji nam ne daju da prođemo, to je kao barijere, tako da yeah, ne možemo da idemo nešto mnogo dalje. Evo tamo pada mrak, pada mrak, o ne, možda dobijemo ovce, ovco, dođu vam, čekaj, prvo malo cepnemo drva pa ćemo onda dobijemo ovce, jer iskreno treba nam krevet, jer ne želim da se borim protiv kostura i zombija i da se brinem oko lave u isto vreme. E sad, moramo se smisliti gdje je najbolje da napravimo tu kuću, jer ne želimo da nam zaplave kućicu u 3 sekunde, to nije fora. Znači mora negdje, a naravno kuća ima budu drveta, pošto to je jedini materijal koji možda nabavimo relativno brzo. Okej, bum, e, ekstra, imamo već 6, imamo 7 komad, ajde, 7 komad, bum, to je to, okej, dođi vamo, to napravim jedan crafting table, okej, te mi ka, brate, ajde, bolje ubijem one ovcama, tako da. Napravimo to štapići i idemo odmah na mačetu, to je to. Dobili smo mač i da udubimo ovce. Idemo da cepnemo, svoj čekaj, bolje napravimo i drveni pik odmah. Da se ja tu ne zezem kasnije, ajde, ajde! Nemamo vremena ni za šta. Ovce! Ovce, vidio sam bio par ovce ovdje, gdje ste? Ljudi, mnogo bi mi značio kad bi posjetili moj novi kanal koji se zove Đole, link je odmah dole u deskripciji, tamo planiram da snimam igrice kao Minecraft, Roblox i Brawl Stars, o da. Dobio sam veliku podršku da nastavim tamo da snimam, tako da hvala svakoj koji me zapratio tamo, mnogo, ali mnogo mi znači. Evo jedna, okej, to je jedna, bum, bum, samo što je siva, to je mali problem možda, ali gdje je druga? Gdje je druga ovca? Bila je tu! Bila si tu, znam da si tu negdje. Ali fali nam ona još jedna. Fali nam još jedna, nije ovdje dovoljno, ajde. Ovce, gdje ste? Ja mogu se ovdje idem, okej. Ja imam i kerove, okej, evo je ovce, jedna, bum. Bum, tako je, daj mi sve tvoje. Daj mi tvoju vunicu. Ali, fali nam još jedna. Evo god, ne, vuk je sa druge strane, a ne može dođi kod nas. Ovdje je barijera, a ne. Baš sam teo da idem da pokupim vuka. Šta radimo sad, nemam pojma. Okej, ja pokušam, creeper, bježi mene. Bilo bi dobro kad bi mogli da ubijemo pauka! Jep, znala sam to da će to da se desi. Da nisam, što nisam barem pokupio, jesam, pokupio sam jedan drvo. Jej, imamo drvo. Ali ne vidim, zašto koristi moj mač? Ovoj mač je totalno loš protiv svih ovih neprijatelja. Evo svinje tamo. Samo, svinje je bukvalno ivice barijera, ali je sa naše strane. Ovo je loš, ljudi, ne znam gdje idem. Nemamo dovoljno, zombi, creeper i sve tamo, ne želimo tamo, a ovdje je barijera i sa svoje strane, nema materijala, nema ništa, to znači, idemo dole, idemo mi, evo pauk, okej, pauče, dođu vam, pauče, treba mi, a svoji, treba mi par pauka, nije ovo dovoljno, dođu vam, brekati, ou, koliko lik je skoču unazad, šta, pauk može skaču unazad, od kad to, od kad on ima te njegove super tehnike, šta, to nije bilo fair uopšte, okej. Skuplji kamen, barem pokupimo, nije ovo kamen, to nije bio kamen, ovo jeste, okej, barem 3, ne, treba stvari 5 kamena, u to sam sigurno, 5 kamena, 100%, okej, dođi imamo ti, e sad, napravimo alate, odmah, to bi bilo super, bum bum, daj to, e, eto ga, sad možemo napravimo jedan kameni pik, i možemo napravimo jedan kameni mač, jer mora se borimo protiv neprijatelja ljudi. E, tako, ovo je 10 puta bolje sad. E, bilo bi dobro kad bi imali kamenu sekiru da cepne malo više drva. Da pokupimo ovdje dosta kamena, jer realno treba nam, a ne vidim nigde, ne vidim nigde ugalj, to je problem. Nemamo uglja, a uglj nam treba da bi ispekli ovo, bre. Nemamo ništa, okej. Napravit ću ovdje pećnicu isto. Ja hoću da ispečemo ovo meso čisto, da možemo da preživimo sa malo hrane. Bum, bum, okej. E sad, treba mi još tri cobblestone, ajde, cobblestone, okej, pokupili smo 3 komande, jer sad, ajde bre, sad možemo da ovo cepnemo, da napravimo jednu sekircu i sad možda cepnemo drve koliko hoćemo, okej, pence, bre,
E, tako, samo mogu celo drvo da cepnem i da pokupim sve daske, jer iskreno treba nam drva, treba nam svega, nema još puno vremena i onda krene ova lava se stvara. No jedini problem je što ja vidim da će lava i voda malo da se izmešaju, pa će biti problema. Biće puno problema kako ja vidim, ali preživjet ću nekako, izborit ću se da preživim. Jedan tamo i zombi, jedan tamo svega, ajde. Što više, znači bukvalno treba što više ovih, nije sekira, nego iskreno drveta, treba što više drveta da bi ovo preživjeli nekako, nekako posle svega, bum bum bum, ajde još malo, to je to, 21 koma, da će to biti dovoljno, nisam siguran, ne moram skupimo dovoljno i za kuću i za sve i da preživimo, evo tamo zombi, brate, ne ide mi se kod njih, ne želim da se družim sa njima, e, ali imamo ovdje malo hrane. Sad ćemo pokupiti čisto da jedemo malo, ajde, op, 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 to je to, okej, sad smo vratili sve helte, svratit ćemo sve helte, ali treba još drva ljudi, nije ovo dovoljno, ništa ovoga nije dovoljno, kako napravimo kuću samo sa 25 drva, nikako, još bi volio da imamo malo cobblestone, to bi bilo isto cool, da imaš malo cobblestone i drvo, ali nemamo vremena, nemamo ništa, ima tamo uglja, ima ovdje cijela planina, brate, realno treba se popinu na planinu, ali nećemo na planinu da idemo tu. Nećemo sad bare, to ćemo na kraju da pobegnemo planinu, čisto da preživimo. E da, pravilo jeste da ne smijem da pravim ove, ne znam da napravim kule, tj. Ne kule, nego ne smijem ovo da radim. I samo da pobegnem tako, to nije fora, to nije nikako fora, mora se iskoristiti i planine i reljef i sve što treba. Ali mogu da napravim zgradu neku, to bi bilo cool. To bi iskreno već bilo cool, ali gde idem, šta da radim, nemam pojma. Skupi još malo, imamo barem 45 komada, sa 45! Ja mislim da smo mi sigurni, onda, znam da će biti sve okej, da će biti sve lepo, okej, još malo, još samo 3 komada, samo 3 komada, to je to, bum, imamo 45 komada, šta je bilo, ali, moram pokupimo naše stvari odavde, da pokupimo i malo kamere, op, ajde, daj da ti biješ, a, okej, ja sam uvijek spreman za fight, tako da, brzo, ne! Auuu, dobro, barem sam skupio sam malo bloko, imam 33 bloka, ako treba se beži, ako treba se pravi neki most, ja sam spreman, bum i bum, okej, bežimo odavde, ne znam gde, ali moram da pobegnemo negde, okej, bum bum bum, sad, dobili smo ništa piće ovdje, okej, hvala, ajde napravimo kuću, ima tamo vodopad, možda bude, imam ideju, možda napravimo kuću u pećini, da. Da, kuća će biti u pećini, da, to će biti stvari cool, to nisam bio napravio, okej, mnogo zombija, mnogo creepera, mnogo svega, ne želim da se borim protiv vas, daš te, psihite, ima neko iza leđa, nema niko, bum, dole kad ti kažem, dole, nema oružja za, ne mogu se borim sa kam, ne mogu protiv tri creepera, op, i ti bi sa leđa da me cepneš, a imamo tamo i vešticu, šta se ovdje dešava, da, kad će dan, jo, imamo još to do dana, čovječ, okej, dva creepera protiv njenog djelata. Može! Pam! Beži! Znao sam da će ovo da se desi, ali pokupili smo još materijala. Još više materijale skupljeno. E sad, teo sam kod vodopada. Idemo na vodopad! To će biti naša vratanca. Tako ulazimo u našu kuću preko vodopada. Beži! I tamo da pojede malo ovoga. Uiuu! Okej, dovoljno, opa, okej, to me lansiralo, to me ekstra lansiralo, čekaj. Znači, mora to da ima neki, ne mora da ima ulaz, ali, ne krena negde, tako. Ovo je fora, samo da uzmem malo cobblestona, čekaj, ajde bre cobblestone, ja me zezeš. Stavit ćemo to tu, to tu, i ovo se prekri, eto ga, to je ulaz za našu kuću, jeej, koja će brzo da nestane. Nemamo uglja. Moram da skroz tamo pokupim onu uglju, pošto treba nam za baklje. Ja ga još pauka. Možda mogu da spavam ako ubijem dovoljno pauka. Please, pauče! Imamo tri veći! To je tri čovječe, okej. Okej, imamo vremena ljudi. Imamo još uvijek vremena, sve je okej. A jednog tamo kostur, ali imamo onda uglj. Tako da je sve super, sve je kako treba. Svar iskreno treba mi jedan kostur. Moram ga ubijem da bi dobio belu boju. Ako mi zatreba. Ali ne vidim nijednog... Uglj! Ugalj, nisam te ni vidio, ugalj! Dođi vamo, uglješo moj. Treba mi par komada, barem 7-8, to bi bilo cool. 7-8 komada, to bi bilo baš cool. Ajde još dva, samo dva i beži. Lele! Stiže lava, ovo
je baš loše. Ja ne mogu da napravim kuću, nemam vremena. Mislim, ništa od moje ideje. Ništa od moje ideje da kuća bude tu. Brate, šta se ovdje dešava? O ne, ja mislim, napravit ćemo tamo. Tamo zid. Ovdje, baš ovdje u zid. Vidite koliko ogroman zid. Možda cepne kućica najlaganije. Možda nemam vremena da napravimo skroz dole. Ova lava se diže previše brzo. Cepe gore. Cepe gore, djole. Opa, okej. Okej, možda možemo ovdje. Možda ovdje, čekaj. Upadaj. Okej, mora bude barem okej kuća. Ne mora bude super fancy, samo okej. Da budem ja zadovoljan s njom, da možete da se živi. Samo nemam krevet. Nemam krevet, to ću barem krevet, da mogu da spavam. E, dozi dan! Dozi dan, jej! Okej, daj da jedan barem. Stiže dan, novi dan, nove avanture. Ali umrit ću. Čekaj, bum, crafting table, tu ćošak jer hoću napravim vrata. To je najbitnija stvar sad. Nijemo jedna vrata. Ne mora tri, jedan je dovoljno. E, bam. Ali imamo dovoljno vremena da napravimo našu kuću, tako da pod ima da bude... ne znam ja od čega, pa bukvalno imamo samo od zemlje, tako je, pod je od zemlje, aha, ali, koja je fora, imat ćemo zidove od drveta, i to bravo drvo, i ova naša zemlja ima suklopaju nekako, nemam pojem nekako, ali radit će, verujte vi u mene, jesam ja i kad vas lago, ne, nisam, tako da, cepaj kako možeš, bam, okej, popuni to, ne, nisam teo drvo, rekao sam da pod treba bude od zemlje, nemamo vremena, čovječ, ovo raste, umreću, nestalo celo ostrovo je bilo ovdje, sad je nestalo, ne, nemamo vremena, ni za šta, kako ja stignem sad ceo zid da cepnem, brate, ne, imam ideju, moram da ga skratim, bam, to je zid moj, i ovdje isto, nema više drva, drva, bum. E, okej, sad imam, koliko hoću drva? Daj, to tu, ne bre, to s tim, ajde, nemam vremena, nije zašto. To tu, eto ga, naša kuća, i sad mora crpiti ceo ovaj zid, a plafon, šta će ovo sa plafonom? Nemamo plafon, mislim, može bude stone, iskreno, ali nemamo lep plafon barem. Okej, stiže lava, ovo je loše, baklje, hoću baklje dija, bam, baklja. Baklja, šta je bilo, okej, mora sada se pretvori ovo u zemlju, e sad zidovi ne mogu se menjati, to mora da ostane, ali možda uradimo ovu foru kao, napravimo liniju ovoga, aha, i onda dve linije drta, to je bilo cool, dve linije zemlje, jej, liči sada nešto, ne liče, ne naša, bum, to je, kako je cool, kako je dobro, ja nemo da verim, napravili smo najjaču kuću ikada. Koliko je loše, čekaj, ako napravim stepenice ođe, to je još malo, bam, 12 komada, neće to biti dovoljno za moju ideju, ali bam, e, možda i hoće, aha, bom, ja sam genije, ovo je gleda divno, to je to, napravili smo kuću, uspjeli smo, napravili smo kuću, čekaj, nemamo stvari, ne fali nam neke stvari, treba nam ovo da se peče, bom, i imamo jedan čestić ovdje, aj, čest, bum, to je to, ovo je divno. I ovdje samo jedan krevet imamo i sa ove leve strane bi bilo još neke stvari, samo nemam krevet! Ne, okej, šuma počela da gori, ja nemam, okej, challenge, moramo da budemo ovdje sve dok ne dođe lava da nekog ovo blok ovdje, dosta će blame od ovdje, a onda će ja počela da bežemo nekako gore, aj, ovdje će biti zezuto, ovdje će biti bar, čekaj, a ja napravim bolje alate još, a, bi to bilo cool, verovatno bi bilo super kad bi imao još malo alata, bum, okej, još jedan put, daj to vamo, eto ga, okej, evo sad cijel set stvari što je jako cool, ako nam zatreba, evo da koristimo, diže se, živo je, ova lava je živa, e, hoće li testiram, šta je znači se ja kupim čamac i bacim na lavu, a forad ne umrem ako, ajde čamac. Brate, nemoj ni gurnem čamac. Nemoj da gurnem čamac, zašto? Nijem ideju, testirat ćemo, ovako ćemo testirati. Bam! Što neće se postavi, ne! Nemoj nikak postavim! Kako da ga iskori... Čekaj, postavit ćemo ga ođe. Eto ga. I sad ako se on za... Ako preživi, to će bude cool, ako ne... Nisam ja kriv. Mi nemoj više vremena, ljudi. Ja mislim da moram da bežemo, iskreno. O tako? Možeš još jedan...
Korak, ja, imam još jedan korak vremena. Još jedan korak vremena, stiglo je, diglo se, beš gore, čekaj, ne da je pobegne, mora da cepam blokove. Ne, mora, ne rekao sam da ne se penjem, mora da cepam blokove i napravim stepenice, ne. Okej, okay, imamo dovoljno vremena, možemo da pobegnemo, sve okej, okay, ali diže se lava, ja nisam ni blizu vrha ove planine, šta god da je. Jap, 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 okej. Okay. Ne, brodić, nebo je kuća. Jel živa? Sve okej, okay, kućo! Kuć, čekaj, da može da preživim? Ne, nema šanta da preživim moja kuća. Jel može da preživim moja kuća, please? Ajde, ajde! Za malo da upadnem u lavu! Okej, okay, okej, okay, živ sam, to je najbitnije. Penjemo se gore. Penjemo se skroz gore. Da, da, da. Ne želim da umrem, sve okej. Okay. Evo ga, popili smo se na Mount Everest i sad možemo živimo jako dugo, pošto imamo i drvo ovo. Bam! Ja sam genij. Iskreno, jao. Koliko sam ja lupa, ja sam mogao da ni da hakujem, nego mogao sam da prevarim igricu tako što postavljam ovde zemlju i stavljam drvo da poraste, ja se popnem uz drvo. To bi bilo cool da sam uradio, ali sam noob. Ja, kako bi mogu napraviti nešto pljeniće sada, ne. Čekaj, ako ja bacam grublje po lavi, jel će lava da ide sporije ili ne? Pišu dole u komentarima što ljudi mislite. A ja ću sada pokušati da gađem lavu sa grudlova, možda to uspe. Ako uspijemo lavu barem 5 sekundi, to znači smo 5 sekundi i više izdržali. Što bi bilo jako cool, ajme, vopo, to tu i lopatica, cepaj, cepaj, daj mi grudbe, daj sve grudbe koje možeš, bam bam bam, bam bam bam, ne cepam sam zemlju, ne želim cepam zemlju, želim da cepam grudve, napravimo grudve i sad, sada, možda da gađemo, cepaj, okej. Mislim da sam zustavio lavo, bar malo. Radi, verovatno. Ne pomaže. Ne pomaže ni malo, ne mogu ništa da je uradim. A imamo dovoljno blokova, napravimo neku minijaturnu kuću, iskreno. E, imamo čak i kablosod, ma možemo i napravimo preko četinu onda ako poželimo. Čekaj, čekaj, mora. Znači što će napraviti, napravit ćemo fake drvo. Tako je, napravit ćemo kablostona. Kablostone. I imat će ovo. Zašto pravim fake drvo? Ne, kablostone. Bam. Imaće, ovo će biti njegov okolo deo, ne, napravo fake drvo, da može da ima drugare, e, tako je. Tako je, da ovo drvo ne bude više samo, nego da ima fake, okej, fake drugara, tako nekako. Nemojte imati fake drugari su jako loši, bam, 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 još malo, to je to, bam, i još samo ovdje sa strane, e, tako, sad liči na neko drvo, na neko propalo drvo, kao što sam ja propao, brate. Ja sam totalno propao, nema veze, bitno je. Bitno je da naše drugo drvo ima svog drugara drvo isto. Nešto pričam više. Možeš nešto, brati, imam ugalj, imam svašta, mogu da bacam baklje ovdje. Mogu da pobacam baklje ako hoćete. A, nemam više gdje idem, to je problem. A ovo polako stiže na mene, a ne želim da umrem. Želim da živim. Ja sam živojen i želim da živim i želim svoj život. Okej, kako da idem? Ja vidim ono tamo mini ostrvo, čovječe. Jednog ovaj lik tamo, on pravi, on je kriza sve ovo, on pravi ovu lavu! Čekaj! To znači ako ja njega uništim, i on da prestane, čekaj. Ako ja dođem skroz do njega, ja njega polomim. Možda ću preživjeti, čekaj, mogu da hakujem igricu. Sad ću imam da uništimo celu mapu, bre, da preživimo i da pobegnemo odavde. Okej, au, ovo raste. Ovo raste, čoveče. E, mogu da napravimo, ovo sam rekao da mogu raditi, samo ne smijem idem ka gore. To je jedini problem. Vidim ga, okej, sad moram, ovo ako radi, ja sam genij, ali... Jao, ja mislim, ne. Jel ovo sa druge strane? Jel ovo sa druge strane barijere? Ja, ovo se diže. Ja mislim da je lik sa druge strane barijere, ali moram da testiramo to. Moram da testiramo, mora da se zna tačno šta se dešava. Ne, on je sa druge strane barijere, ne! Ne mogu da ga uništim! Aaaa, ne! Jao, ne, kako? Uništi se barijero! Ne mogu ništa da uništim, ne mogu da veram. Alo! Alo ti! Zbog tebe se sve ovo dešava, zbog tebe drvo sam imao jedna drugara. Mogu da imao sve ove drugare, ali ne! Ne, ti si morao sve da ih uništiš. Kako si bezobrazan, lavo? Mnogo si bezobrazan, čoveče! Znate šta da radi, ne znam da idem više. Mogu se popnem skroz gore kod drveta, ali... Aj! Kretni tibu! Moja priživi, kretni tibu! Dobre, dobre, sve okej, sve okej. Evo ti jedna vratanca, bom! Bom, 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 bom! Tako, da ti smeta, evo ti druga. To ti smeta, lavo, za ne...
Lele, šta se dešava ovdje sa vratancima? A, čekaj, vratanca su živa! Znači ja mogu preživa ako ostane kod vratanca, o to? Ne! Pa! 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 Ne! Izgoreo sam! Vidite mi... Kako on igra na kulu, stvari? Čekaj. Wow! Okej, wow! Ovo igra cool! Ovo izgleda baš cool! Ne, moj most! Moj most se uništava, ne! Da, bukvalno mi ostaje još par, da, još 2 minuta bi preživio i to je to, ništa više, aj. Teo sam vidim da mogu vrata da preživio, ali da ne. Da sam imao metalna vrata. Ona bi preživila 100%. To bi me spasilo! Zašto nisam kopao metal, trebao sam da idem dole? Ne, koji sam noob. Ok ljudi, nadam se da vam se u epizodu ostavite like, ostavite ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!